Želim da vam se svima zahvalim, pogotovo sam dirnut onim što stoji na njoj, da je on Staru planinu uveo u književnost. Jer ovo njegovo delo je delo svih vas i ono govori o celom ovom divnom i predivnom kraju Staroj planini i njenoj okolini. I svima vam hvala, pogotovo u Temštenima. Hvala.